9 sati i 16 minuta, jutarnji program Nedremanje vas pozdravlja ako ste se kasnije uključili. Evo, imate sreće pa ste se ukrcali na posljednji voz ka Azurnoj obali, idemo sada. Ove, ne fizički, već kroz uspomene Kulturno-umetničkog društva Mladost Poljana. Naime, oni su od 7. do 11. oktobra bili na nekom putovanju, da ja sad sve ne otkrijem pre nego što pozdravim današnjeg gosta. Sa nama je Milan Mitrović, zamjenik predsjednika ovog kulturno-umetničkog društva, koje je toliko sjajno da sada za to ima jedan dokaz u vidu najvećeg pehara koji sam vidio u životu. Milane, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, Sale. Bolje te našao. Ti si donao u naš studiju kada si pitao, kada smo se pripremali za ovo, mogu da donesem peharku, može, nije problem, naravno. Međutim, nisam verovao da je ovako gabaritan, malo je falilo, pa da razbijamo štok od vrata da bi mogla da uđe. U svakom slučaju, evo, čestitke sada izvanično ispred svih nas u Hit Radio, sigurno sam i naših slušalca. Pa da onako pomenemo, onako od samog početka do od tog prvog poziva do ovog pehara, kako je sve to izgledalo. Milano, je Kulturno-umetničko društvo Mladost Poljana bio dobro poznat u ovim krajevima i u čitavoj Srbiji, o tome sad, da ne trošimo ovo naše dragoceno vreme da pričamo o tome. E sad, meni interesuje kako je stigao poziv iz Sanrema. Pa sam poziv iz Sanrema desio se lično još u martu mesecu. Ove godine bili smo na gostovanju kod naših dragih prijatelja iz Drvna, na njihovoj manifestaciji, gde je bio prisutan direktor festivala, samo organizator tog festivala u Sanremu, Dragan Šajić. Evo da ga pozdravim ako čovjek bude pratio. Sigurno, ako bude pratio, to čuće. A samo da pitam, on je bio tamo zato što su oni prethodne godine? Da, prethodne godine, prethodne godine Drvno učestvovalo isto na tom festivalu. Takođe i oni pohvale za njih, osvojili su takođe prvo mesto kao i mi ove godine. Tako da su oni, eto, tom prilikom ugostili, ugostimo na svom tom festivalu, ugostili direktora tog festivala. I eto, igrom slučaja, mi smo gostovali kod njih i čovjek gledao, nismo bili sa ovim, bilo je više nas, kudova koje smo igrali, ali oduševi gledao je, da. Baš se desila situacija, kažem, i sudbina na neki način. Sedeli u prvom redu, ja baš pored njega seo, kako su naobično nas iz uprave, uvijek sedim u prvom redu, postavljaju nas kao goste. I seo ja pored čoveka i ne znam niko je ni šta je, baš nismo se ni upoznali. U jednom momentu kad se igrala naša deca iz Poljane, on pita me, kako su prvo mene, znaš li ko su ovi? Da, kao gde je Poljana, gde se nalazi? Ja ono, reko, počne da ugreš ja od Požarevca, kako da smo tu svi. Da, i on kaže, mnogo lepo igrate, sviđa mu se scena, sviđa mu se izgled igrača, sve naš divno, i počne da mi priča, čita utisak i počne mi priča da on organizator tog nekog festivala u Sanremu, u Italiji, Azurna obala, ja ono stao malo i zapanjen, ne znam sad. Da, sve neko previše lepo zvuči. Da, lepo sve zvuči, i odmah izrazio mi želju da želi da mi učestvujemo sledeće godine na tom festivalu. Tako da smo, eto, već od tad je krenuo ta priča. Operacija Sanremo, što bi se rekao. Dakle, eto, sudbina, da niste možda bili kod svojih prijatelja. Da, nismo prijatelja. Bili znači, u gostima i to jednostavno ne bi se to desilo. Ali ono kako se, a sad potežemo stalno tu sudbinu, verovatno jeste bilo negde suđeno da vi odete tamo i što bi se reklo, ne da se niste obrukali, nego ste ponovo ostvarili veliki uspeh kudova iz ovog kraja. Da, najboljem svetlu i naš grad, našu pre svega državu Srbiju, naš grad i naravno naše selo. Da, i to je važno reći da ste bili jedini, vi ste predstavnici Srbije bili na tom festivalu i to opet sada negde govori da se folklor izuzetno visoko kotira u Požarevcu i okolini, zaista sjajna društva. Da, što se tiče našeg grada Požarevca, zaista mogu da kažem da je to kao neko ko se bavi već neki aktivno peta godina mi je već u, kako radim u tom našem društvu kod Mladost Poljana. I što tiče folklora, nema šta nisam upoznao, nema gde nisam bio po cijeloj Srbiji. I zaista možemo da se našim gradom, Požarevcom, ponosimo
u cijeloj našoj zemlji, koliko on stoji iznad svih naših seoskih kutova, koliko nas pomaže. Tako da, eto, primjer je da i mi imamo, imamo nas nekoliko kudova koji smo stvarno svojim radom i zalaganjem i jedni od boljih, u, mogu da kažem slobodno, u cijeloj zemlji Srbiji, gdje god da se pojavimo, ne obrukamo niti grad i dobijemo najviše aplauza. Tako da sve to opet na neki način zahvaljujući gradu, jer imamo zaista jako veliku podršku od grada. Jasno, jasno. Ne biste mogli sami, ali opet s druge strane, i pored te pomoći grada Požarevca, više je do vas, tako do vaše volje, do vaše ljubavi prema folkloru, i eto, sama činjenica da sa dva festivala, odnosno dva uzastopna nastupa folklornih ansambala iz ovog kraja na svetskom festivalu folklora, smo uzeli dva prva mesta. Hajde, kasnije ćemo da objasnimo kako funkcioniše sada, šta se dešava dalje, nakon ovog velikog uspeha koji ste ostvarili, ali ajde da sada onako prođemo kroz taj put u Italiji i Francuskoj, jer ste bili tamo i ovamo. Da, da. Dakle, 7. Vi krenete lepo na put, šta se dešava dalje, šta ste radili prvog dana? Mi smo krenuli iz Srbije 6. A še dara, šestog dana, popodne, nije. Stigli smo 7. ujutru i taj prvi dan kako smo stigli bio smeštaj u hotelu. Da li ste tada imali neke obaveze? Prvi dan nismo slobodni, nismo bili. Razgledanje je tako. Razgledanje, ali u suštini smeštaj hotela. Hotel je bio na nekih pa manje 100 metara od samog, od plaže, od mora. Vreme nas je služilo svih dana, bilo je toplo, lepo. Tu smo sam proveli kupajući se na moru. U oktobru. Da. Da, predivno vreme baš je bilo. Da. Dobro, dakle, slobodna aktivnost, malo razgledanja, tako, ima tamo šta da se vidi. Da, ima, tako, ne vidiš nešto. Kada ste prvi put imali neki nastup, neku igru? Prvi put, 9. oktobra je krenuo prvi dan sa igrom. Dobro, dakle, 7. i 8. niste imali, dobro. 8. smo isto imali smo turu razgledanja, više ovako turistički razgledač, bili smo u fabrici, da pomenemo, fabrika parfema u mestu Eze u Francuskoj, jedna fabrika jedan od glavnih izvoznika parfema po cijeloj zemlji, najveći. Francuzi su poznati po tome. Bili smo posle toga u Nici isto na razgledanju grada, predivno mesto, prelepe plaže, stvarno arhitektura, lepo vidjeti. Posle toga smo išli u Monte Carlo, tamo gde se održavaju trke Formula 1. Da, velika nagrada Monte Carlo. Da, ovo je isto prelepo mesto, građevine, arhitekture, zaista lepo videti i otići tamo, zaista prelepo. Dobro, i kada su svi oni mogli da vide kako igraju Poljančani prvi put? 9. oktobra je bio prvi dan takmičenja. Gde se to desilo? Prvi deo otvaranje festivala je u Sanremu, na njihovom trgu. Tamo krećemo defilejima, idemo sve države koje su bile, nas 15 država, sve države koje su učestvovali, idemo u defilejima sa svojim zastavom, naravno sa svojom muzikom uz putu. I igrali smo, prvo smo predstavili igrom iz Pčinjskog kraja, zatim posle toga nastavak defileja, pa stižemo do hotela Ariston i tu se održava glavni koncert tog dana, tu gde je svaka zemlja svojom i koreografijom predstavljao defile, ali i nastup. Da. Tako da tu smo odigrali igre iz Vranjsko polje. I tu kad se završilo svaka država, kad je odigrala svoju koreografiju, pustili smo Užičko kolo, gde smo svi učesnici... Jedan kurs kratak je bio. Da, iz drugih zemalja se uhvatili uz nas, igrali su Užičko kolo, zatim Vlaško. I kako se snašli, da pitam, dobro, to su sve igrači koji vjerojatno... Pa igrači, naravno, pa vidi se da ne znaju naše... Ali neko je brže skapirao. Voze, igraju, idemo, kao na svadbi kod nas, uvijek ima neko ko ne zna da igra, a voli. Samo ću pre nego što nastaviš pomenuti koliko zemalja bilo, ja ću izgovoriti i njihove nazive, čisto da ljudi imaju svest o tome koliko je značan ovaj festival,
dakle, da. Pored Srbije, je tako, tu je bio Portugal, Mađarska, Finska, Švajcarska, Slovenija, Liban, Estonija, tu je bila i Danska, Slovačka i Poljska. Dakle, da. Imamo tu i Aziju i Evropu. U svakom slučaju, pretpostavljam da je bilo dosta dobrih u konkurenciji ansambala. S obzirom da je na neki način svetsko takmičenje u folkloru, kogod je došao, došao je spreman, došao je sa nečim najboljim što ima. Tako da, ko je tebi najviše zapao za oko? Hajde, iskreno, meni se najviše svidio Portugal i Kurdistan. Nekako su vesele svoje migre i onako temperamente poput i naših na neki način, tako da su upadljivi su, da padeš. Ovo drugo manje više, to su po meni neko više balovi, neki bakceri, nešto. Znači energičniji, kao prepoznajete ono što i volite. Baš su gruvali, jako i lepe koreografije i interesantne mi nošnje. Dobro, ali ipak eto, žiri festivala je odlučio da ste u svim tim kategorijama koji se naveo ipak najbolji iz mladosti Poljane. Kada je bio dalje, šta se dešavalo? Dalje smo posle iz San Rema otišli za Kan istog dana, gde smo takođe išli u defileu kroz Kan i igrali smo na šetalištu uz obalu mora. Aha, poseban doživlje, da. Da, gde smo imali jedno 45 minuta, svako od nas imao vremena za program da se organizuje i da odigra. Mogli smo po nekoliko koreografija, zavisno u tom vremenu koliko možemo da spakujemo. I znači igrali ste pored mora, tu da, ljudi se šetio. Pored mora, ljudi... Kako su reagovali šetači? Znate kako, svi su kao koji neđe staje i gleda, telefon. Snima. da. I sa oduševljenjem, mogu da kažem. Jesu fotografizali, ne, sa vama? Da. Jesu, da, imamo, da, ima, slikali su se. Čak dosta ima i našeg naroda tamo. Aha! Gde su ljudi kad videli iz Srbije. Odmah, da. Ono, oduševljenje, pa bio jedan divan čovjek čak iz Smedereva se desio, gde nam je doneo dve kese pune vode za decu, za osveženje. Da pomogne, da. Lepo. I dosta publike se skupilo kod nas, baš je dosta bilo, sad ne znam za ove ostale države, raspoređeni smo, pa ne možeš da vidiš tamo, ali kod nas je baš bilo dosta ljudi. Privukli ste pažnje. Jesu, da. Tu smo odigrali tri koreografije u tih 40 minuti. Znači, igrali ste i nazurne obale, upisali ste to u svoj biografiji. Da, lepo. I centralni događaj je bio u Diano Marini. Da, 10. oktobra u gradu Diano Marina. Tu smo imali prepodne prijem kod gradonačelnika Diano Marine. Jako jedno lepo iskustvo, prijatno otići tuđi dan na prijem kod gradonačelnika. Zaista jako lepo, gde smo dobili velike... sve, mislim, iz zemlje koje smo učestvovali, velike pozdrave od gradonačelnika. Da, i počast svakako jeste velika. Tu smo dobili poklone od gradonačelnika, mi smo isto uručili naše poklone koje smo poneli. I posle toga je istog dana krenuo već od pola dva, u 13:30 je krenuo program, gde igralo se prvom ispred njihove opštine. Tu svako od učesnika odigrao pa jednu koreografiju, zatim kada se to završilo, išao je defile od opštine njihove do mesta, glavnog mesta dešavanja, to je Bina na samoj obali mora i tu je krenuo taj finalni deo takmičenja. Ne znam, takođe imali svaki od učesnika da odigra od 15 do 20 minuta program, zavisno koji šta, koliko mu traje igra i to. Tu smo mi bili na samom kraju igrali i ono, to je to, u suštini na kraju kada nam je na kraju je bilo proglašenje pobednika, tako da nismo se nadali iskreno, znate kako, i zemlje Srbije put Evrope, takmičiš se na svetskom nivou, jedno malo selo, nismo imali ta očekivanja, imali smo želju naravno, i onda kada jednostavno, kad držite u neizvesnosti, objavljuje i
kad i kada izgovara. Izgovara kod mladosti iz Poljane, erupcija oduševljenja, da. Eksplozija jedna, ne možeš da ne znaš šta ti se dešava. Suze su nam krenule sreće. Apsolutno, ali rekao si u jednom trenutku niste očekivali i sad nabrao si razloge zašto, možda ovo neka generalna lekcija o samopouzdanju, ne mislim na mladost Poljanu, nego generalno na naš folklor, gde eto mi imamo taj neki običaj da smatramo da sve što je naše nekako uobičajeno, ništa posebno i specijalno, ali mnogobrojne nagrade i nastupi koji su se onako pročestili, da tako kažem, u posljednje vreme, i vaše neke kolege putovali su u Južnu Ameriku, u Centralnu Ameriku, i evo ovaj festival govori o tome da ipak je ovo nešto posebno. Znam da se oduševljavamo, na primjer, onim river dance-om, oni irski ples koji se sprovodi tako što kao stanu mirno, pa samo i noge rade, i onda je to obišlo ceo svet, ali mislim da i tekako da kažemo i folklor sa Balkana generalno je dosta sličan u svim balkanskim zemljama, zavređuje svetsku pažnju. Vi ste osvetljali naš obraz, to nije sporno. Pomenuo si da imali ste prijem kod gradonačelnika, imali ste i kod nas prijem kod gradonačelnika Pavlovića, ali tako? Ovde je počast, naravno, ispred grada vama. Veliki pozdrav za našeg divnog, da kažem, gradonačelnika Sašu Pavlovića. Da li to sad kaže zato što je folklorac i on, da, ja sam čuo da je on isto igrao folklor, pa možda šalno stvarno. Isto je bio igrač ranjih godina, mislim od detinjstva. Znači da razume. Razume, da, razume, ima dušu za folklorce. I imali smo prijem kod njega prošlog četvrtka u svečanoj sali u opštini i zaista hvala mu, da mu se zahvalim u ime cijelog našeg društva, naše članova, naše dece najpre. Jako puno znači taj prijem što se tiče samih igrača, sami dece znaju, shvataju da iza sebe imaju grad kao podršku i naravno i da će se ona nastaviti, da to isto i rekao tokom. Tako da jedan, da kažem, eto, vetar u leđa deci da imaju volju, želju da nastave istim tempom da igraju. Apsolutno. Izvinjam se, Milan, što te sad prekidam, uzviš obzir, imam zaista još nekih 2 minuta, ne bih želeo da se rastanemo pre nego što objasnimo šta se dešava dalje. Vi ste sada jedan od 4 pobednika, uzviš obzir da se ovaj festival održava u nekoliko navrata tokom godine, i vi ste jedan od 4 pobednika, od kojih će jedan, ako sam dobro razumeo, otići na još jedno svetsko folklorno takmičenje u Francuskoj. Sada čekate, ako sam dobro razumeo, tu odluku tog nekog žirija koji će vidjeti vaš snimak nastupa i možda vas vidimo i u Francuskoj ponovno. Bože zdravlje, nadamo se najbolje. Ništa, mi ćemo ovde na Hit Radio svakako biti prvi obavešteni, to te sad obavezujem, da nam javiš kada stigne taj poziv, a ne sumnjam da će stići, ali dobro, ako ne stigne, upisimo se, ne raspravlja, ali negdje imam osjećaj taj, a ti ćeš mi reći da nisam pogrešio, evo, zapam ti ćemo ovaj moment. Milane, hvala ti puno na izvanom vremenu, veliki pozdrav za sve u KUD-u Mladost Poljana, čitavu ekipu i naravno čitavu mesto. Hvala tebi, hvala Hit Radiju. Ako mogu samo na kraju da se zahvalim pre svega našim igračima, našoj deci koji su predstavljali naše selo u Italiji na tom festivalu, da se zahvalim gradu Požarevcu koji je iza nas, da se zahvalim svim javnim i društvenim preduzećima koji su nam zaista pomogli za putovanje svojim donacijama, takođe i ostalim privatnim preduzećima koji nam pomogli i svim meštanima našeg divnog sela Poljane koji su bili uz nas svo vreme i koji su, dosta njih je takođe finansijski nam je pomoglo gde smo uspeli da otputujemo. Jasno, hvala tebi na izdvojenom vremenu. Za sve one koji nas samo slušaju, a ne gledaju uživo i video stream i snimak, da zamolim za ovaj pekar još jedna dvojica, trojica jakih, ako ih ima u studiju, da nam pomogu da ga iznesemo. Milane, hvala ti puno. Hvala lijepo.